Nadam se da sam vas bar malo razveselila. Jesi, i tekako si prav showman. Bukvalno jesi i hvala ti, hvala ti. Da je bila dobra energija, solidan ovaj scenski nastup. Ako budem prošla, očekujte neočekivano. Evo, ovakve vam trebaju što sami sebe otvore da nam skrate muke. Ne, stvarno, hvala ti. Hvala, bio si... Volim vas puno, to je sve valjda, jel? Valjda. Ja bih sad idem kući, žurim na bus. Ćao. Živio.